I evo nas, poštovani gledalci ovog Facebook live izdanja, degustacija slane plazme prvi put. To vidiš, odlično. Filipe, molim te, otvorim. Sad ćemo da vidimo kakva je to slana plazma. Ja od detinjstva jedem plazmu i za mene je plazma uvek bila slatka i jeo sam piškote i plazmu. Šta je iptibe? Iptibe, to se jelo. I domaćica do duše. I sad kao slana plazma, ajde, molim te. Evo da vravo. Isto je pakovanje, vrlo slično. Molim vas. I da uzmem ovako. Evo već se lomi, mislim to je krto znači, krto. Evo, gde je kamera, evo je kamera, lomi se. Da samo prebacimo u drugu. Evo ovako, sad degustacija. Oj, suvoja. I slano. I slano, i osjećam se i malko i slatko i malko i slano. Slušaj da ti gajem. Jel Bambi sad drže naši ljudi ili tuđi ljudi? Ko je kupio Bambi? Taj se grdno zezno. To je slano, grozno, ovo nije plazma, ovo su mogli da nazovu slani keks. Jer tako nešto, ne slana plazma, tu se, kačite se na onaj brend što mi znamo iz detinjstva, ne može to tako. Ne može, ne dozvoljavamo nikako. Ja sam nezadovoljni konzument ove slane plazme. O moj Bože, nije to... Mislim, izvinjavam se svima onima kojima se ova slana plazma dopada, meni se nikako ne sviđa. Slana plazma je slatka i može da se umoči u mleko. U što da umačam slanu plazmu? Evo sad ću probam još jednom. Čekaj da imam. Evo ovako. Vidite pola. Stvarno ne razumem. U što da umačam slanu plazmu? U jogurt, mislim u kefir. Ajte, molim vas, plazma se umača u mleko ili se umača u čaj, pa ti se onda odlomi, pa onda uzmeš kašičicom taj da pojedeš kod čovjeka. Ja nemam sramota, da imam. Nikako. Mislim, ne može to tako stvarno. Molim da se zna. Plazma je slatka, piškote, zamislite slane piškote, mislim, ili slanu domaćicu, gde to ima. Ne. Jeli, ko je kupio plazmu? Mislim ovaj Bambi. A to sad drži naši ljudi ili drže neki stranci kupili. Bio onaj Salford je uzeo to, ne znam čije je to sada. Sad je valjda onaj gazda od onog, kako se zove, Čipsija, što je prodao Čipsi Pepsiku, pa mislim da su oni sad uložili pare i kupili i Bambi i onaj Knjaz Miloš i onaj, kako se zove ono drugo, ono treće, Imlek. Ja mislim sve, ali ne može to tako. Hvala lepo za to, prijatno. Jeste, tako je bre, nego šta nego je tako, Zorice. Ne može to nikako tako da bude, ljudi, ovo je stvarno je tatno. Molim vas, evo, svi vi koji gledate i koji budete gledati, vidite, imam 35 gledalaca odjednom. Majke mi, nikad nisam imao toliko gledalaca, ovo je 34, sad se smanjuje broj. Nemojte, vratite se. Da vam objasnim za ovu slanu plazmu, izvinite što govorim punih usta, ali molim vas, evo, sve probajte, pa javite kako se vama čini ova slana plazma. Možete u komentarima, možete i vi da stavite neki video. Još ćemo imati degustacije ovde na ovom našem kanalu, čim se pojavi ovako nešto glupo. Hvala lepo, doviđenja.